ali stvarno bilo šta. Ti izađeš onako s nekim prijateljem, znaš, ono, uveče, i ti si tu s njim, i tu je neka ženska, i ti onako, znaš, ono, cimaš se, i onda u jednom trenutku dođeš njemu i kažeš, ej, pazi, ono, i ono, odeš kod nje, i nešto ono oko nje obigravaš, kao, ona jadna onako stoji, a ti onako, pa malo je čušneš, pa malo je trljneš, pa u jednom trenutku uhvatiš, pa je zavrtiš, onako, i to jedno 15-20 minuta traje, u jednom trenutku ti se naglo okrećeš od nje, vratiš se svom prijatelju i kažeš, jebo. A on onako, daš normalno, kako, šta bre, kako jebo, ja tu gledam, šta pričaš ti? Pst, video si, mogo sam, ali neću. I u njegovoj evidenciji jebo.